cijene. Kako ste i šta radite? Kako ste mi danas? Evo, ako ja sam bila u prodavnici jutros, naravno, ručak ćemo praviti kao i obično. Ja imam jedan ručak koji sam pravila jako često, dakle, priprema sa piletinom. E sad, vjerovatno, Ene, ne možeš vostro malo pokući. Ovaj, znači, brat, ne možeš joj dokazati jednostavno, ono, ne možeš. Nacijenim iz početka. Piletinu sam obično pripremala za pečenje, da se razumijemo. Dakle, stavim u rijenu, zapečem piletinu sa brižom, što god, krompirom, ono. I odem ja tata te jedno ljeto, kad sam još bila trudna, to je bilo. I moj tata inače voli da pravi sve lešo, da kuha, da pari, dakle, sa malo masnoći, sa ništa masnoći, piletinu ne treba, sa povrćem, da se to tako skuha, da se raspane, to bude tako. Ja to nisam nikad pravila. I ovaj, te godine sam kod njega gore bila i on tako napravio piletinu. Dakle, stavio je piletine i stavio unutra svakakvu povrće što je imao. Paradajza, tikvice, paprike, luka, mrkve, dakle sve što ima, on je to poklopio i ostavio na legano. Tu se ljudi moji tako lijepo raskuhala, tako se raspala, tako je to ukusno bilo, da sam ja, kada sam vidjela taj način pravljenja, znači osjetim nešto mi mirše, vidim papriku, i nije uzijela, prokuhala mi je paprika. Hoću da je smiksam da je dan da jedim. Ostala mi je dakle još jedna paprika punjena od ručka, tamanju je sad prije spavanja. Uglavnom, kad sam vidjela kako je on to savršeno napravio, ja sam od tad uvijek pravila na taj način piletinu. To ljeto. Dakle, naravno, kad uđu na hladni dan, uključiš jedno ono, međutim, ne znam, ovo mi je nekako ljetna pileta, naravno, može, zato što je povrće, zato što je tako to kao lagano kuhano u pari. Nekako kad ću rijeni s rižom, s krompirom, to je ono obično zimsko kao zimski fazon. Tako da ne znam, vjerovatno dosta raje tako pravi. Ja sam to vidjela prije par godina kod njega i otac sam uvijek tako pravila i stvarno taj ručak sam jako često pravila na taj način. Potrebna je jedna dublja tava, ja sam uvijek, znači evo sad sam vam ispričala, bukvalno ne morate, to je toliko jednostavno, samo pare da stave da se kuha, ne morate ni gledat video, ali ostavim se da se družimo, da vidite slikovito kako će ja to pripremiti i kako to izgleda. U suštini samo nabacate svega, stavite na malo na najjače, stavite na najniže, ostavite da se pihtija, sat vremena ono se raspadne, bude perfect nation. Dobro, ja idem sad da pravim piletinicu. Pokazat ću vam u koju tavu sam obično to pripremala. Sada pripremala sam u ovoj tavi uvijek. Nije tu ima nešto unutra. Neki ostaci hrane. Ja ne znam sad da li će moći sve to stati u ovu tavu. Neće moći stati u ovu tavu, pošto me... Ja ne znam kako mi je prije stavilo moglo stati u ovu tavu. Znači, ja natrpam svega, stavim pe... Ali nijem tave stavila bi onu veliku svoju, znate, u kockastu kao šerporijenu. Međutim, ovaj... Perem se. U mašini je. Tako da ja nijem ništa drugo. Hajde vidjet ćemo nekako ćemo nagurat. U suštini prva tava prije nego što ću imat ove sve tave i u njoj sam bukvalno sve pravila. Tako da ova tava je podnijela mnogo štošta. Ovu tavu sam dobila u stvari od svoje sekove. Ona mi je pohvalila i kao bila jako skupa. A stvarno je dobra tava, mislim. Ali kad sam dobila ove sve druge tave, ovu sam zaboravila skroz. Imam ovu ljudi, a ova je duboka ali uska. Ne znam šta da radim, koju tavu da izaberem za ovaj savršenstvo ručak. Problem je što ova dosta manja, vidite, samo i dublja. Evo, majka je glasala za ovu, pa idemo ovu da vidimo. Samo želim prije nego što počnem da vam pokažem jedno savršenstvo kojim se upravo kuha. Pogledajte, molim vas, znači ko mene poznaje od moje raje, oni znaju koliko sam ja crazy about corn, znači ja sam toliko luda ljud za kukurzu, ja vam to ne mogu pisati. Cijena je sad 10 maraka, znači po komad je marka, fakat je skup, ja nisam naravno mogla da izdržim, ja sam neki dan kupila 6 komada kukuruza, rekao hajde uzijet ću ovaj, gore smo krenuli kod sve krvije, pa rekao gore ću nam skuhati. Imala sam 10 maraka sa sobom, ja znam da ja mogu pojeti 5 kukuruza, ali hajde uzijet ću 6, ni tamo ni vamo, nešto mi je bilo previše, sad uzmam 7-8 kukuruza i da dam 8 maraka. I malo prije vidim vreća da je 10 maraka, u vreći nešto malo više dođe, tako da odlučila smo da kupimo kukuruzi da skuhamo ljudi, kukuruzi znači, aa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 
pa nje neće sa mnom nenormalnom budalom. Dobra, hajde sada da pravimo. A hranu, samo oko guzice se svijet vrti, ljudi, samo jedite, to nam je sve što nam ostaje. Prije nam počnem da se napijem malo varje. E, dobro, stavila, dakle, ovdje kao jabuče na svoju lijepu radnu površinu. Moram biti potrebni batici,
Ja ću ove batke prvo oprati i onda ću ih, sad ćete vidjeti kako ću ih pripremiti, to jeste kako ću ih raskrižati. Ljudi, najbolji nož mi se pere u mašini, tako da ću ovaj, valjda će mi biti dovoljno dobar. Ovaj me jako nervira jer mi nekako, nije mi na ruku nikako. Ali hajde šta imamo, to je to, mrzim tupe nože, mislim da sam to jednom rekla, mrzim, prezirem, nervira me, ide mi na živce, brate, kad to ne ide, flak, jarane, znači ima toliko noževa, toliko štraća i dođeš negdje, praviš ručak i taj neko jarane nema noža oštrog, ono, napatiš se, prosto izgubit se gušt da uopšte napraviš taj ručak. Ljudi, oštrite vaše noževe da možete da uživate dok kuhate. Mislim, koliko se može uživati uopšte dok se kuha. Ja pravo da vam kažem, mislim, većina mojih videa se svodi na kuhanje, da se razumijemo. To je zato što je neka svakodnevnica i hajde, jel? Ovaj, nekako uvijek se vrti oko te hrane. Ovaj, mislim, ja sam neki kuhar, no kao ja sam nešto nulu da sam za kuhanje. Vime, da li smo ga naoštrili, jesmo, dobar je. E, vidite, sada recimo ovi ostatke košice ja ovako sklonim. Vidiš ti, da je on sad tup, kad bi ja ovo mogla? Ovo vidite što visi, ja ovo sve ovako. I zarežim obično piletinu ovako, dakle. E, dobro. Idemo, the next one. Zašto ovo ovako sjećem, ne stavljam čitave? Pa iz razloga što mi je mala tava, i onda da lakše mogu da suzbijem, jer kada su mi velike, onda ne mogu lijepo da ih... da ih poredam. A prvo da vam kažem, i kad jedim, draži mi ovako kad je malo nešto. Baš mi je slađe. Sad mogu nazvat ljetna kuhinja. Mislim, ovaj zarezala, ali nisam. Evo ga, dakle, ovaj je malo čudnovat, ali hajde ostavit ćemo. Ja ne znam ili ovo mjesto, valjda jest. Mislite da ću začinjavati, neću ništa začinjavati još uvijek. Sad ćete vidjeti. Dakle, idemo prvo porijedati everything. Evo vidite, i nekako mi lakše stane. Imam ošćer da sam onako stavila da mi uopšte da ne mogla fino poklopiti. Tako da ovaj, bolje je. E sada, ljudi, od povrća stavljajte šta god želite, šta god imate. Ja sada izradim sve što imam i da stavim. Sad ćemo da vidimo šta uopšte imam. Taran, evo ovako, stavit ćemo dakle ovo. Stavit ću iskreno dvije paprike ako budu mogla stati, pošto ja jako volim paprike. Ja ne znam uopšte da li će moći ovo sve stati. I stavit ćemo naravno bijeli luk. Bez bijelog luka ne idemo u rat. Uzela sam jedan ovaj paradajz najveći, vidite koliki je, pa ćemo ga raskrižati. Inače, ne stavljam luk, pravo da vam kažem, ali hajde sad ću staviti zbog te neke arome. Da vidimo. Ali ne volim inače. Volim luk, naravno, svjež, mislim, i previše. I više nego što je normalno za jednog čovjeka. Ali zaista ga ne volim kuhanog i ne volim one dolme, recimo, ono punjeni luk. Znači, fuj. To jest nisam nikad ni probala, pretpostavljam da ne volim, jer ga ne volim u hrani jer je sladak. Ja ne znam šta joj ovo vode. Nešto je čudno. Kao da je počela da truhne to gult, čisto jer ne znam šta je ovo. Mislim, realno ne gulim nikad tikvicu. Jer je tanka. Ćemo tikvicu nekako ovako, ćemo je. Ja je volim kao na štapiće. Ono kao kad je jedem da je osjetim. To jeste da mu bude kao, jel, da ne bude u krugovima pa da se istopi. Evo recimo ovako ćemo. Papriku ću samo ovako. Papriku ljudi jako volim, ja sam veliki ljubitelj paprike, uvijek sam bila. Međutim, meni poslije korone ova paprika ima totalno drugačiji miris i okus. To je poslije ovih otrova koje smo udisali. Tako da ja uopšte ne znam da li će mi se ovo ikad više vratiti. Znači, taj normalni miris i okus paprike. Tako mi je žao što mi se to manifestovalo na papriku baš, ali eto, hajde. I čokoladu, iskreno, katastrofa, znači uopšte. Što se tiče luka, ovako ću ga prerezati na ove neke, na četiri recimo dijela. I čisto ću ga ovako ostaviti, da, kao zbog arome neke, jel? Ovako ostaviti. Ćemo dakle malo i bijelog lukice, tipa ono začin da bude. Sad ćemo vidjeti ovako.
Očistila sam lukicu, tako da ćemo njega ovako samo porijedat koje kuda, čisto eto malo radi te neke arome da kao da. I još ćemo Paradise. Što se tiče Paradise-a, Paradise ćemo isto na par dijelova. Ja volim jako Paradise. Ovo ćemo očistiti. E, gledaj, čak mi se i ovaj nož stupio već. Je moj tupperver, nekad si bio tupperver. Šalim se. Dobro su noževi, ja ga naoštrim, brate, sa onim ima da bude ko išta. Evo ga. Posolto se. Znači ja to ovako posolim i ostavim. Pravo da vam kažem, to valjda u svom soku, to se sve fino, ovaj, kako se zove, rastopi ova so i ona se, ona prođe. Tako da ja to ovako posolim i čao. Malo ću dobro ovako, mislim da se razumijemo, ali to sve prođe dole nekako, u tom pare valjda šta ja znam, to se sve posoli, tako da bude sve slano, super. Šta sam mislila za promjenu sada, inače ne stavim, stavim obično samo soj, ali mislila sam stavim ovog sjeckanog povrća, ne znam da li je to bez veze, što mislite? Hajde malo ćemo ovako staviti čisto radi ukrasa, nisam nikad stavljala jer sam ovo počela da kupim tek ove godine. Ali evo stavit ćemo. Mislim, unutra je sušena mrkvica, peršun, celer, tako da ono je ovo. Nekako lijepo izgleda, vidite kako je lijepo, stvarno baš fino. I to je to, ja više ništa neću stavljati. Ono što bi se moglo naravno staviti, to je biber nezastavni. Hajde malo ću staviti bibera. Bilo to, idemo sada poklopimo i da stavimo da se kuha. Znači ovo jednostavno stavim na devijetku, kad osjetim ono da ufati, smanjim na četiri i ostavim i sat vremena. Ljudi, vidjet ćete. Vidjet ćete kako će biti poslije sat vremena. Ili ne znam, ili sam ja samo luda za ovim povrćem. Valjda ovo sve kad se u toj pari sve nekako napravi, bude perfect nation. Knap mi je stalo sve, evo, znači knap. Dobro, kad ufati, smanjit ćemo na četvorku i vidjet ćemo kako se sve fino upare, uparilo. Dakle, ja sam negdje stavila oko 12, sad je već 1:10. Čekala sam iskreno telefon, nešto da mi završi, pa rekao da mogu da otvorim, inače bi ranije. Ovo je gotovo, dakle, sad ćemo otvoriti da vidite kako izgleda. Tan, tan, tan. Znači, bukvalno kuhano u svom tom saftu. Ja sam upravo skontala da sam zaboravila staviti krompir. Dakle, krompir sam totalno zaboravila, ali sad šta je tu je. Znači, krompir, stavim obavezno stavite krompir, jer mislim, realno ovo je povrće, nemaš ti ništa od toga. Ali zato sam ovdje nasjekla hljeba, uzela sam ovaj neki baget, nekad malo rekao da promijenim. Kukuruz je tu, naravno, već sam pojela tri, odmah da kažem. Ovo sam stavila radi dekoracije, a i naravno da pojedem. I feferone sam uzela malo da mi bude chili. Evo ga, tu je dakle moje jela. Ja ću uzeti sad svega pomalo, znači ovako, vidite kako unutra saft, gledajte koliko safta ima. Zato što je pustilo to svo povrće i sve. Gotova hrana. Znači piletna se bukvalno raspala, to je ono što mi se sviđa. Vidite koliko ima safta, pogledajte. Što je baš super, da možemo malo umočiti. Ja ću uzeti jedan ovaj chili, vidite nekad ga ne pojedem čitavog pa ga ostavim pola. Vidite, jedno mogu da pojedim. Ovi Podravka su stvarno ljuti. Neki su baš dobri, recimo ima nekih čilija koji su... Ovi feferuna koji su stvarno možete i dva pojest. Ali neki su toliko ljuti da je to nevjerovatno. Zato ću sad uzeti ovako jedan ovaj mali. Evo ako ćemo staviti ovdje kao dekoraciju. I ovaj kukuruz pravo lijepo izgleda ovako, jel da? Što se meni sviđa ovom samom je to da se piletna potpuno raspala, vidite, i ono raskola i to je ono što mi se baš sviđa i jako je ukusno. Evo dragi, znači ja ne mogu da vjerujem da sam zaboravila krompir stav, znači osnovno krompir. Ja ne znam gdje mi je mozak bio, krompir obavezno, znači bez krompira ovo bijelo nigdje veze. Zaboravila sam krompir, ne znam kako, eto pravo da vam kažem, zaboravila sam ga kupiti, ne znam, znači inače krompir stavim uvijek. Polučno.
slano, zato što se to sve u svom saftu i onoj pari razgali i onda se i posoli. Tako da, kao što ste vidjeli, ja su samo preko stavim. Tako da je jako jednostavno jelo, zdravo, lagano. Ko voli lagano, ko ne voli lagano, uvijek možete hljeba da pojedete tonu. Eto, ja idem sada ručam, pa se vidimo u nekom sljedećem videu, da li za kuhanje ili za neku novu dogodovštinu.